Došao si. Tašana najbolje objašnjava svoju poziciju sa rečenicom da je kao devojka bila ćerka Gazda Mladena, kao udata snaja Hadži Trifuna, a kao udovica majka Hadži Trifunovih unuka. Što znači da ona nije individua, da ona kao žena nema svoju ličnost i svoj karakter i svoju poziciju, već je funkcija u jednom društvu. I spremna je da se bori za sopstvenu egzistenciju. Ne daju prozor da otvorim. Da svet ne kaže, evo, udovica otvara penđere, a šikuje. Mislim da je ona neko ko je odlučio da preuzme kontrolu nad svojim životom i na posledku i odgovornost za svoje postupke. Smatram da je to izuzetno hrabro i časno. Nisam ja sa tobom, ni sa sobom još svršila, Džio. Usta da imaš, jezik da nemaš.